Članovi udruženja Stari kalendar u petak 7. aprila u Smederevskoj tvrđavi su tačno u podne obeležili na simboličan način dolazak 7532. godine. U drevnom Đurđevom gradu okupili su se privatni preduzetnici te pripadnici kulturnog i javnog života iz Beograda, Smedereva i drugih gradova Srbije kako bi ukazali na početak novog leta prema srpskom kalendaru Svetoga Save koji je korišćen i na kuli Malog grada. Ovaj kalendar koristio se do 19. veka, tačnije do Prvog srpskog ustanka 1804. godine, kada je Karađorđe bio ucenjen, odnosno posavetovan, da se pridržava zapadnog kalendara. Prvo, hvala svima što ste odvojili vreme i nadam se da je jako korisno čuvati tradiciju. Neki ljudi su davno rekli, narod koji ne neguje svoju prošlost nema pravo na budućnost. Ja verujem kako u srpsku prošlost i istoriju, tako i u budućnosti. Svima nama postavljam jedno elementarno pitanje, šta je patriotizam? Svako ovde prisutan ima verovatno svoju definiciju patriotizma, a u ovoj grupi ljudi koji obeležavaju ovaj stari kalendar su ljudi koji se bave otpadaštvom, Bane, Bata, između ostalog i ja, i patriotizam je za neko kad ne baciš flašicu od Coca-Cola kroz prozor, kad se pokupi nekakav papir ili nekakav otpad da svoju zemlju učinimo lepšom. Zdravlje ljudi je važno, voda, vazduh takođe, i to je patriotizam. Ali je patriotizam i kada čuvate onu prošlost, negujete svoju ćirilicu, svoje pismo, svoju veroispovest i na kraju krajeva i kalendar. Ovaj kalendar, neko ga naziva srpskim, neko vizantijskim, ali kako god, nepobitna je činjenica da ga je Sveti Sava prihvatio i od onda se sve računalo po ovom kalendaru. Ako ništa drugo, ima jedan mali pisani dokaz, a to je ova Smederevska tvrđava, gde na kuli Don Žon jasno stoji godina kada je sagrađena i kada je ovaj kalendar bio u upotrebi. Još jednom hvala svima što ste došli. Nadam se da ćemo se okupljati i narednih godina, da ćemo svoje prijatelje, ljubitelje srpstva na ovim prostorima, ljudi koji žele da neguju tradiciju, da okupljamo u što većem broju i još jednom zahvaljujem se svim gostima koji su došli iz dijaspore, Republika Srpska, Niš, Beograd, svi gradovi. Austrija, Mađarska, Jedna lepa priča koja se nadam se iskreno će se pretvoriti u jednu tradiciju. Pomaže Bog narode. Bog pomoga. Danas je 25. mart ili po novom kalendaru 7. april 7532. godine. Stariji je taj kalendar i od toga. Ovo je najznačajniji srpski dokument, ovo je najznačajniji civilizacijski i kulturološki spomenik srpskog naroda. Ko smo mi? Ko sam ja? Zašto smo danas svi zajedno ovde? Ko si ti? Ako ćemo to da definišemo, onda ćemo da definisati srpski kalendar. Daleko pre Svetog Save, a Sveti Sava bio pametan i mudar čovek, pa ga uveo u praksu. Srpski kalendar, dakle, koji je stariji i od 7500 godina i bili neki mudri i pametni ljudi bez dana škole, a mi smo svi sa nekom školom, oni bili pametniji od nas. Bili su pametniji od nas jer su u skladu sa prirodom, u skladu su sa gospodom i slavili su toga gospoda. Danas tačno u podne, nova godina po srpskom običaju, po srpskom kalendaru, počinje tačno u podne, a ne u ponoć, počinje novo leto 7532. Sreća vam nova godina. Srećna. Neka Bog da, da se Srbi vrate ovom kalendaru, da se Srbi vrate sebi, jer samo tako možemo da idemo i u Evropu i u svet. Imamo i mi šta da donesemo i unesemo zajedničko na tu zajedničku trpezu koja se zove sve. Danas ste na simboličan način obeležili 7532. srpsku staru, ali tako, novu godinu. Na simboličan i, evo, vidljiv način, tu je preko 50 braća i sestara koji veruju u tu priču i kroz medije, zahvaljujem se i vašoj televiziji i ostalim medijima, da su ispratili i da su došli
da se vidi da postoji ta priča, da postoji verovanje u to i da ćemo jednog dana vratiti taj kalendar. Slavimo 7532. Slava Gospodu. Baš ste došli u stari grad, Despotov, nekad prestoni Đurđev grad. Da, došli smo zato što je i na zidinama starog grada je upisan datum i tačno se vidi da taj kalendar postoji i da tu nema da li postoji, ne postoji. Koliko dugo postojite kao udruženje, kao grupa koja čuva srpsku tradiciju, duhovnost? Dugo postojimo, a sad smo vidljivi. Sljedeće godine ćemo objaviti godinu. Sljedeću godinu najavljujem i pravit ćemo da će Bog da bude bolje vreme. Danas je bilo blizu nule i sneg je padao. Jako je hladno i ubrzali smo, došli smo u ovaj lep restoran. Da ste simbolično... Sljedeće ćemo raditi veče i uz vatromet, uz baklje, uz simbolično ono što ide uz novu godinu ćemo da obeležimo. Simbolično ste zasadili hrast ovde ispred ovog restorana. Šta vam simbolično? On simboliše snagu, stabilnost, jedinstvo, to su braće i sestre iz Republike Srpske doneli i hvala im na tome. Zasadili smo ga tu i računamo da će 7533. biti ta srećna i da stavimo baš u zidine grada, staroga grada Smedereva. Pojavili ste se i sa starim viteškim oruđem, odnosno oružjem. Da li se uvek tako predstavljate ili samo sada? Sada, da budem iskren, sada, inače ta sablja je iz Italije doneta, a taj mač je baš kupljen ovde u Smederevu. Pre par godina sam bio na tim viteškim borbama i onda sam kupio i tu taj mač i tu sekiru. Za ovaj susret vi ćete svim ovde gostima pokloniti, jel tako, sveće sa Hilandara i tamjan, to ste pripremili za sve učesnike skupa? Da, prošle godine sam bio, to je treći put na Hadžiluku, u Svetu zemlju, sa Svetog groba sam doneo sveće koje su bile upaljene tamo i to simboliše svetlost, večnost, Hristos se rodi, vaistinu rodi, evo to je uskoro, danas je veliki praznik blagovesti i eto, hvala Gospodu da sam imao tu sreću da taj oganj, večni oganj i prenesem na vernike i ljude koji veruju u hrišćanstvo, u Isusa Hrista. Slava Gospodu. Srećna Srpska 7532. i novo leto, poštovani prijatelji i poštovani Srbi. Sretno novo leto. Sretna godina. I berit ćete. Ovo je srce.